Kaj točić, sad će nije šiška se brate radi. Nije rekao da si kriva, da si kuva. Dobro, ali dobro, ja ću vam niče, rekao sam jednu rečenicu, pusti me. Ovaj, stvarno, ne bih komentarisala to što je Maca rekla, ne zanima me, bilo ko da što komentariše u kući, ne interesuje me. Ja imam ovdje samo prijatelja Miljana, tako da ovi ljudi me uopšte ne interesuju, to bilo šta će ko da kaže. Naravno, Kija, ne kažem iz polnog sveta, jedino mi je on tu bitan. A to što je Maca rekla, ona kaže da nije rekla, iako rekla, ne interesuje me, mislim. To znači da ti veruju. Ne pronalazim se, ne interesuje me i to je to. Ja njih nije prijatelj. Izvini, moje pitanje je samo još bilo da to znači da ti veruješ da ona to rekla, pošto je to Borina tvrdnja. Neče, možda... Da li ti veruješ da je ona to rekla, pošto je to Borina tvrdnja? Pa ne verujem, ja sam se gledala korektno odnosio. Možda je rekla, Maca svaki dan priča jedno, drugi dan drugo. Iskreno ne pronalazi se tako da me ne interesuje da je priča, umora se više od gluposti i priča. U redu, hvala što su i ostale. Dobroveče svima. Dobroveče svima i od mene, svim u studiju gledalcima. Evo ovako, ja od strane Mace Diskrecije već 4 mjeseca slušam ovakve uvrede. Koliko god svi mi pričali, ma šta nas briga, šta Maca Diskrecije priča, to opet nisu male stvari. A vidimo vrlo dobro za ovo 4 mjeseca, ja nisam iskreno znala mnogo o njoj, ali sam ovdje uspjela da vidim ko nju podržava, koliko je ljudi podržavaju, da je ona ovdje jedna velika žrtva, a svi kao da se pravi ludi, kao da ne vide ko je ona, pre ovoga ovdje i ko će biti posla ovoga. Znači, ja prva sam dobila na dan kada sam ušla u karantin njene gole slike. Ja sam ta koja je gledala na YouTube-u njeno skidanje, ja sam ta koja je gledala na Instagramu njeno golo skidanje, ja sam ta koja je čula da se ovdje bolje se iskinati nego biti počasna u krilu koji ti može biti tata. A pritom te podržava i mama u tome. Prosto ne mogu da verujem, to o Krasicu već svi vrlo dobro znamo, neću Krasicu ošto da prokomentarišem više i da spominjem. I prosto ne mogu da verujem. Ja nikome nisam, nikoga nisam ugrozila. Prosto ne mogu da verujem da postoje ljudi koji nju podržavaju. Ne znam uopšte šta vide u njoj, šta to podržavaju, da li je to sve okej što ona radi, znači skidanje, imati seksualne odnose za novac, da li to podržavate? Ja samo to imam pitanje za sve vas koji smijena armija. A ovako se neće završiti. Ja imam 20 godina, ali sam vrlo hrabra osoba. Ja ću odavde izaći. Ne mogu više da slušam ovo i ovako se neće završiti. Jednog dana ću ja izaći odavde, ne govorim da ću ja nju da fizički napadnem, ali se neće ovako završiti. Postoje ljudi koji stoji iza mene i koji će završiti ovo na neki drugi način. Hvala. I svima vama želim da čestitam sreću novu godinu i božićni praznik. Hvala također. I još Uno, ukoliko želi, ne mora... Nemam komentar. Hvala.